Dame i gospodo, pardon, ova dva zakona doneta su pre 2010. godine. Ovo je već druga izmena i to govori o tome da su ovi zakoni bili falš u samom startu i mi smo o tome govorili kada su zakoni usvajani. I tada smo skrenuli pažnju, i to ne samo kod ovih zakona, nego kod svih takozvanih reformskih pravosudnih zakona, skretali smo vam pažnju da vi zapravo vršite tribunalizaciju srpskog pravosuđa. I u prilog tome danas ćemo da vam iznesemo neke nove tvrdnje, dosta toga smo tvrdili kada su ovi zakoni donošeni, ali sada ćemo to ilustrovati i nekim konkretnim primerima. Zašto vi danas menjate ovaj zakon? Zato što se pojavio Blagoje Jakšić. Zato što se pojavio član Visokog saveta sudstva koji je uhapšen zbog zloupotrebe položaja. Kada ste birali članove Visokog saveta sudstva, mi smo vam tada tvrdili da niste izabrali najbolje, da niste izabrali časne, poštene i stručne. Vi ste tvrdili suprotno od toga. Zaklinjali ste se da je to najbolji mogući saziv koji je mogao da bude u Visokom savetu sudstva i u Državnom veću tužilaca. Ispostavilo se da smo mi bili u pravu i da ste vi napravili grešku. Pitanja koja proizilaze iz te činjenice, a i vi sami priznajete da to jeste razlog, pitanja koja iz toga proizilaze zapravo dovode u pitanje odluke koje su i Visoki savet sudstva i Državno veće tužilaca koje su umeđu vremenu donosili. Znate, ako je u Visokom savetu sudstva birao sudije čovek koji je uhapšen zbog zloupotrebe položaja, a pre toga vi ste tvrdili da je 2006. godine, čini mi se, bio najbolji sudija prvog tada opštinskog suda, tako su pisali mediji u Beogradu. Dakle, očigledno je u pitanju veliki propust i vas iz ministarstva i Vrhovnog kasacionog suda i skupštinske većine. I vi sad to pokušavate da ispravite promenom zakona. Mi smo pre neki dan ovde čuli jednu onako frapantnu izjavu jednog kolege iz vladajuće većine, niste vi, gospođo ministar, bili tu, kada je u nekoj raspravi sa poslanicima, mislim čak sa nekim iz Srpske radikalne stranke, jedan kolega je rekao da je Đura Mutavi uveo u Srbiju institut zaštićenog svedoka. To sam tada zapisala. I to je zaista nešto što je zastrašujuće. Vi zapravo od slučaja do slučaja, i mi vas na to uporno upozoravamo, kad vam se desi neka situacija gde vam je potrebno da produžite pritvor, vi menjate zakon, produžavate pritvor. Kad hoćete da progovori Đura Mutavi, vi donosite zakon i uvodite zaštićenog svedoka. Kad vam uhapse Blagoja Jakšića, vi menjate zakon da biste omogućili ovo što je predviđeno, o tome ću naravno da govorim, a to smo i kroz amandmane izrazili, da biste došli u situaciju da vam se ne ponovi ova situacija. Ali opet niste rešili sve probleme, zato što u osnovi zakoni nisu dobri. I zašto smo mi tvrdili i sad potvrđujemo da je ovo zapravo tribunalizacija srpskog pravosuđa? Na ovaj način u Haškom tribunalu menjaju pravilnik o postupku i dokazima. Više od 40 puta su menjali taj pravilnik, dođu u situaciju koju oni treba da reše na neki način koji nije predviđen u pravilniku i oni donose, sami menjaju, pa onda oni imaju član bis, ter, kvater, dokle god imaju slova, toliko imaju privezaka uz taj određeni član. I vi ste, nažalost, evo sad pokazali da radite slično njima. Ono što mi iz Srpske radikalne stranke hoćemo da vam skrenemo pažnju, odnosi se na rad oba ova, trebalo bi izuzetno značajne institucije, i Visoki savet sudstva i Državno veće tužilaca, i naravno logično i svih onih koji su oni birali. Jer ne možete sad da nam kažete
da je taj izbor bio bez greške, jer ponavljam, u izboru je učestvovao neko koga ste vi uhapsili. Ja neću da ga nazovem kriminalcem, zato što nije pravosnažno osuđen, ali ste ga vi uhapsili zbog zloupotrebe položaja. I ako bude pravosnažno osuđen, onda on zaista jeste kriminalac. Takav je birao sudije i tužioce u Srbiji. I mi danas očekujemo, ili mi ne, ali neko očekuje da je pravosuđe u Srbiji zaista reformisano i da pravosuđe u Srbiji radi u skladu sa zakonom i bez nekih spoljnih i unutrašnjih uticaja. Nažalost, to nije tako. Da to nije tako, evo pokazat ćemo i na nekoliko primjera. Zapravo postavit ćemo vama kao ministru nekoliko pitanja. Moguće da ćete na neka moći da nam odgovorite, a za neka ćete možda morati i da se konsultujete, ali pošto ste vi ministar koji ima korektnu ovu saradnju sa poslanicima u smislu da ste spremni da odgovarate i da razgovarate sa nama, zaista očekujemo da ćete, ako ne danas, onda do one druge rasprave o pojedinostima, da ćete nam odgovoriti na pitanja koja danas budete čuli, a koja se odnose na rad ova dva organa koji vi, čije funkcionisanje vi danas na neki način menjate ovim zakonima. Pitanje da li ste vi kao ministar, odnosno vaše ministarstvo, da li je naše ovo specijalni sud i tužilaštvo za ratne zločine, da li su reagovali u nekim slučajevima gde je trebalo i gde je bilo neophodno da reaguju? Bar u javnosti nismo čuli da jesu, možda jesu, pa ćete vi da nam kažete ako jesu. Jasuši Akaši, bivši izaslanik generalnog sekretara Ujedinjenih nacija za Balkan, obavestio je javnost da postoji akt Ujedinjenih nacija u kojem je jasno da Srbi nisu odgovorni za zločin na Markalama u Sarajevu. Da li vi znate da je zbog zločina na Markalama na višegodišnju kaznu zatvora osuđen general Galić u Haškom tribunalu? Da li ste vi ili naš specijalni sud i tužilaštvo, da li ste se obratili Haškom tribunalu da kažete, ej ljudi, ovaj postupak morate da obnovite, vi ste osudili čoveka za nešto za šta uopšte nijedan Srbin nije kriv. Krivi su muslimani iz Sarajeva. A svaka osuda Haškog tribunala je osuda srpskog naroda i vi to znate. Da li ste nešto preduzeli, reagovali? Da li ste kao ministar reagovali u advokatskoj komori da pitate advokate koji su zastupali Galića da li su pokrenuli, podneli zahtev za reviziju postupka? Da li iko od nadležnih u ovoj državi reaguje kad su u pitanju tako značajne stvari, pre svega za srpske nacionalne interese? Da li ste reagovali, gospođo ministar, pretpostavljam da i vi ovo imate, evo mi imamo, presudu Šiptarskog suda, gde su osuđeni oni vozači iz Raške. Da li je neko od naših nadležnih organa reagovao da mogu šiptarske sudije iz takozvanog Šiptarskog suda da sude Srbima iz Raške? I uopšte, da li ste kroz ova dva zakona predvideli na koji način će biti regulisan status sudija i tužilaca na Kosovu i Metohiji? Vi dobro znate čime nam prete. Prete nam uvođenjem nekakvih njihovih institucija. Da li mi bar kroz zakone pokušavamo to da sprečimo? To jest vi koji predlažete zakone i skupštinska većina koja zakone donosi. Da li vi znate, gospođo Malović, da je, a i to je tema između ostalog bila ovih pregovora Srba iz četiri ove opštine sa severa Kosova i Metohije sa predsednikom države Borisom Tadićem? Da li vi znate da je i da li je moguće da neko od nadležnih takođe nije upozorio Borisa Tadića na neke stvari? Znate li da je on rekao Srbima sa Kosova i Metohije
da postojanje carinskog pečata ne znači postojanje carine, da postojanje carine ne znači postojanje granice. Dakle, mi svi znamo da je to prećutno priznavanje lažne države Kosovo. Kao što je i ovo u sferi pravosuđa, što je vaša direktna nadležnost, kao što su problemi koje imaju sudije i tužioci na Kosovu i Metohiji, i vi to sigurno znate, nemoguće je da ne znate, jer to znaju svi, verovatno se i vama obraćaju. Sećate se kad smo govorili o nekom od ovih zakona, kad smo vam skretali pažnju da su nam pisali neke sudije i tužioci da su nam govorili da dobijaju pretnje još tad, previše od godinu dana, pretnje i upozorenja iz vašeg ministarstva, da moraju da rade i u šiptarskim sudovima, inače će dobiti otkaze u sudovima pod nadležnošću Ministarstva pravde Republike Srbije. I to smo vas tada pitali i ni tada nam niste dali odgovor, možda ste u međuvremenu saznali ko vam to u ministarstvu radi. Pitanje koje takođe nisu regulisala ova dva zakona o izmenama i dopunama ovih zakona o kojima danas govorimo, odnosi se, opet govorimo sad o vašem ministarstvu direktno i o opet specijalnom sudu i tužilaštvu za ratne zločine. Vi znate, pre otprilike dva meseca pojavila se u medijima vest da Hrvatska šalje neku optužnicu protiv Aleksandra Vasiljevića za neke ratne zločine, za postojanje nekih logora kojima je on rukovodio. Tada je državni sekretar iz vašeg ministarstva, Slobodan Homen, rekao jednu stvarno u javnosti jednu strašnu rečenicu, da nije vreme da se sad o tome raspravlja. Zamislite, nije vreme da se raspravlja o ratnom zločinu. Pa ratni zločin ne zastareva. I uvek je vreme i prilika kad se sazna za neki ratni zločin da se što pre zločinac privede pravdi, da se provede postupak i da se adekvatno osudi. I ja verujem da vi delite to mišljenje. Pitanje koje upućujemo, dakle, i vama kao ministarstvu, vama kao ministru i ovom specijalnom sudu i tužilaštvu, da li su oni reagovali na ove optužbe iz Hrvatske prema Aleksandru Vasiljeviću? Da li je neko, Aleksandar Vasiljević je miljenik svih sistema, a on je taj koji je rukovodio zločinom na Ovčari? I to je javna tajna. Za zločine na Ovčari optuženi su mnogi ljudi. Jedna od tačaka optužnice protiv Vojislava Šešelja odnosi se za zločin na Ovčari. U Beogradu u specijalnom sudu osuđeni su neki ljudi na višegodišnje kazne robije zbog zločina na Ovčari. Neki koji i jesu učestvovali u tome zločinu, ali neki koji nemaju nikakve veze s tim, poput recimo Predraga Milojevića Kineza, koji nema nikakve veze sa zločinom na Ovčari, koji se nažalost jeste desio, ali se desio po nalogu i saznanju Aleksandra Vasiljevića. Zašto vi njemu izvlačite neke navodne zločine za koje niko ne može da ga osudi? Zašto ne skinete ljagu pre svega sa svog naroda? Zašto ne kažete da taj čovek koji je lažni svedok u Haškom tribunalu u svim gotovo postupcima gde god ga zovu, zašto ga vi njega ne privedete pravdi? Vi znate, trebalo bi da znate, da je on na Ovčaru odveo tri penzionisana pukovnika koji su rukovodili zločinom na Ovčari, masakrom koji se tamo desio. Ali on zato očigledno neće odgovarati. Zašto niste pitali vaše kolegu iz Hrvatske koji ga tereti za neke besmislena, neka dela, što ga ne tereti za napad na jevrejsku opštinu u Zagrebu, za rušenje jevrejskog groblja 1991. godine u Zagrebu. Dakle, šta nije dobro u tom našem
u celom pravosuđu, a pogotovo je interesantno ovaj specijalni sud i specijalno tužilaštvo za ratne zločine. Ne vode računa o srpskim nacionalnim interesima. Da se ne vraćamo na Purdu, na Divjaka, na mnoge koji su vršili zločin nad Srbima. To jednostavno nije tema interesovanja tih ljudi koje je birao između ostalih i ovaj Blagoje Jakšić. I zbog toga to povezujemo sa ova dva zakona. Jer ova činjenica da je u Visokom savetu sudstva glasao i odlučivao čovek koji je uhapšen zbog zloupotrebe položaja, daje nam za pravo da sumnjamo u svaku odluku koju je doneo Visoki savet sudstva i Državno veće tužilaca. I plašimo se da on neće biti jedinstven slučaj. Plašimo se da ćemo ponovo kroz izvesno vreme morati da raspravljamo o izmenama i dopunama ovih zakona, jer možda niste obuhvatili sve moguće varijante i niste, pokazat ćemo vam to sad i kad budemo govorili konkretno o nekim članovima ovog zakona. Opet ste ostavili mogućnost zloupotrebe. Opet ste ostavili mogućnost paušalnih ocena. Reč može. Ne sme. Zakonska norma mora da bude precizna, koncizna, jasna, obavezujuća. Nešto ili mora, ili ne mora. Ili jeste ili nije. Kome vi ostavljate na mogućnost da izborni član saveta, odnosno Državnog veća tužilaca, može biti udaljen sa te funkcije kada je pokrenut postupak za njegovo razrešenje sa funkcije člana saveta, odnosno krivični postupak za delo zbog koga može biti razrešen funkcije sa funkcije člana saveta. Vidite koliko su ovo teške optužbe. Pa on nema šta da traži u pravosuđu. On može sme neko ko se tereti za ovo iz ovog stava trećeg ovog člana što sam sad citirala. Pa taj u sud i u tužilaštvo može da uđe samo sa lisicama. A vi ostavljate nekom mogućnost da on može da ga udalji ili ne može. On uradio krivično delo, vodi se krivični postupak za delo zbog koga može biti razrešen funkcije člana saveta, a vi ostavljate mogućnost nekome da ga ostavi da on i dalje sudi, da podiže optužnice i tako dalje. Dokad? Dokad? I šta će biti sa onim što on u međuvremenu uradi? Ovo jednostavno ne sme ovako da bude. Kao što ne sme da u ovom drugom članu 9b u prvom stavu ste napisali da odluku o udaljenju sa funkcije člana saveta donosi predsednik saveta. Nemojte ovoliko ovlašćenja da dajete jednom čoveku. Nemojte, može vam se desiti Blagoje Jakšić. Ako vas ima više, pa valjda u toj grupi ima i nekih koji su časni i pošteni. Dajte bar da ceo savet odlučuje o tome. Zašto samo predsednik saveta? Pa nije to ničija prćija. Ozbiljne su ovo stvari, gospođo Malović. Veoma ozbiljne. Znate, država koja ima loše pravosuđe, tu nema države. Dokle god mi nemamo ozbiljan pravosudni sistem, odgovorne, nepotkupljive i bez partijskog uticaja sudije i tužioce, mi nećemo rešiti ni jedan problem. Pa zašto je Srbija u vrhu po kriminalu i korupciji? Zašto su nam korumpirani predstavnici u svim institucijama sistema? Čitamo iz podataka koje vi dobijate od vaših evropskih prijatelja. Nismo mi ovo izmislili. A osim toga, ovo zna svaki građanin Srbije. A kako mislite da se izborite sa korupcijom i kriminalom ako nemate pouzdane sudije i tužioce, ako nemate poštene sudije i tužioce, ako nemate dobre zakone, i ako nemate ljude koji su spremni da zakone primenjuju ni po babu, ni po stričevima? Zakoni se primenjuju, pred zakonom su svi isti i zakon je jednak za sve. Nažalost, Srbija je za svetlosnu godinu daleko od toga. Zato što ste sve pogrešno radili u ovim takozvanim reformama. Blagoje Jakšić vam je jedan od najboljih dokaza. Ja znam, verovatno ćete vi to da kažete, evo završavam, često to čujemo u javnosti,
predstavnici režima se hvale kako, evo, niko nije zaštićen, svako može biti uhapšen. To nije, naravno, tačno. Jer u svim aferama idete donekle kad dođete onako pri vrhu piramide, tu se staje. Ali je sporno kako neko ko je izabran pre godinu dana, a pre pet bio najbolji sudija, kako tada niste znali da je on pre, još od pre 10 godina umešan u kriminal i u korupciju. Džabe menjate zakon ako ozbiljno ne uradite, ne vi lično, nego ceo režim. Hvala.